To su sve samo neke grozote kojima se pridaje jako velika važnost. U odnosu na te grozote oni se vrlo lako identifikuju. Identifikuju se sa svim onim što iskače iz onoga što je prosek. Nažalost, ono što se nama nudi su uglavnom negativne stvari i onda je vrlo lako identifikovati se sa njima. Činjenica je da je ovdje dugi niz godina, a i ponavljam i sada, nasilje nešto što je itekako isplativo, što donosi društveni status. Dakle, na tome se može itekako zaraditi. To je onda životni izbor koji mnogi mladi preduzimaju jer je to unosnije od nekih drugih životnih puteva. Dakle, ljudi koji su ovakve strukture, ljudi koji su spremni da pređu svaku granicu, ljudi koji su spremni da razore sve ono što bi trebalo da bude i njihovo, će sutra biti nečiji očevi, nečiji muževi. Ono čega se ja plašim to je da neće biti dovoljno sigurnih kuća u Srbiji za sve one koji će biti premlaćivani. To nije iz njihovog posebnog patriotskog uverenja, nego iz uverenja da ih to štiti. Dakle, ako mi želimo da nasilje takvog vida više ne postoji, ono ili više ne sme biti korisno, ili oni koji su ga na taj način uzgajali više ne smeju to da rade.